koliko već stalo. Nije bilo lepo da gledam. Ja tebi sad ti trebalo da slušaš iz ovoga. Ja treba vratim što im kuću, volim kuras pre. Otvorite ovo sranje, oću da im kući, bre, više neću se da trpim, bre, gluposti. Pričaju gluposti, već to meni, bre. Ču ja tu da trpim. Evo ti ima. Pičku više. Mršu kurac, bre. Odjebi, bre, od mene, alo, mršu. Odjebi! I što se mene tiče, slobodno možeš da ideš da preskočiš odmah! Odjebi! Odjebi!